hajmo da nastavimo. Dakle, vidjeli smo da je važno svojstvo modula, da, znači ako je A kongruentno sa B, da onda možemo da saberemo A kongruentno sa B i C kongruentno sa D, znači onda možemo da saberemo A plus C, onda kongruentno sa B plus D, isto A puta C kongruentno sa B puta D. Možemo i da stepenujemo sa ove strane. Možemo da i stepenujemo i to sledi iz toga, zato što možemo da uzmemo da je C jednako A i D jednako B, specijalno, i onda, znači ako množimo kongruenciju iz ovog pravila, je li tako, množimo istu kongruenciju, je li tako, onda ćemo dobiti je li tako, ovo. A takođe mogu sad opet i na treće, tako je. Tako zapravo možemo da dokažemo da 2018 ima istu periodičnost kao dva. Da, možemo sada, to sa indukcijom pokazuje zapravo da A na N kongruentno sa B na N, znači ja mogu da zapravo stepenujem isto kongruencije. I to je ovo što je Dušan pitao, znači ovo ovde, pošto je 2018, znači ovo je 0, a 2018 podeljeno sa 3 daje ostatak 2, i to možemo, znači, pošto 2018 daje 2, možemo da stepenujemo to na B i onda je ovo isto što je 2 na B kongruencija. Znači, to je zbog ovoga. Ok? Što možemo da stepenujemo kongruencije. Sada to je pitalo na nas. Ja se pitam kao zašto smo znali da se 2018 da se ponaša isto kao 2. Pa, zbog toga. Zbog stepenova kongruencija. Samo podigneš ovo 2018 na kvadrat i 2 na kvadrat sa druge strane, imat ćeš 4, što je isto kao 1, što radimo modul. Da, da, da. I da bi imao 4, 8, 8 i 2. Da. I tako dalje, to je 2 i 1. Dobro, super. Ok. Dakle, kad posmatrate ovako brojeve, imate znači, ono, neke stepene, sabiranje, tako to. Znači, ja to ovako učenicima pričam. Znači, gledajte kao modul, kao da stavite neke naočare. Znači, imamo recimo 182 puta 100... ne znam, 14... nećemo 14 baš, ajde, 115 plus, ne znam... 35 puta 20, recimo. I sad po modulu 3. Znači, kao da uzmem neki naučar i sad ja ne vidim 182, a ovde mogu da stavim na 5. stepen, recimo, i ovde na 7. Ja sad uzmem naučare i ove u eksponentu ne diram brojeve, ali ove sve mogu da gledam na drugi način. Ovde ja vidim umesto ovoga, vidim njegov ostatak, što je zapravo 2. Pa je ovde 115, to je ostatak 1, to je 1 na 7. Znači, eksponente ne diram. Ovde ne vidim 35, nego vidim zapravo dvojku. A plus, prepisujem. 20, to je pridelim sa 3, 2, i ovde imam 2 na 5. Znači, i sad modul opet, ovde je zapravo 2, ovde je 2 na 6. 2 na 6 je 64, po modulu 3. To je, znači on opet ovde ne vidi 64, nego vidi 1 i po modulu 3, ovo sve ispadne 0. Ok? Znači, prosto tako se ponaša modul. Prolazi kroz bir, prolazi kroz proizvod. Ok? I možemo da stepenujemo. To je dobra stvar. O, to. Znači, A na N kongruentno sa B na N, po modulu N. E, i vidite, znači, ovde šta možemo da zaključimo? Mislim da je Beše Dule rekao tako da ako su 2 na B plus 2 na C, to znači da su B i C različite padnosti, zato što jedan daje 2, drugi 1, da bi ovo bilo deljivo sa 3. Ok? Znači B i C... B i C su različite padnosti. Dobro, to je jedna stvar, a šta ovde možemo zaključimo? Iz ovoga? B je neparan. Ok, onda kad spojimo ovo, onda je C paran, tako. Dobro, a šta je sa A? Bilo šta.
Ok, koliko postoji trojki? Puno. Znači, znači B je neparan, C je paran. 2018 puta 109. Tako je. Da, 2009. Da. Tako, znači ovdje imamo sve opcije, sve od 1 do 2018, ovdje imamo 1009 i ovdje imamo 1009 opcije. Ok? To je to.